Ribar i ribarka. U stara prastara vremena živeli su na morskoj obali ribar i ribarka, siromašni, ali zadovoljni onim što imaju, složni i u dobru i u zlu. Ribar je svakog dana lovio ribe, školjke i rakove, pa bi čamcem isplovio još pre svanući, bacao mrežu, a kad sunce na istoku poče da se pomalja iz mora, već je izvlačio. Ako bi se što god vrednije našlo u mreži, hitao je u obližnji gradić da proda ulov. Ako bi ugledao samo sitnu ribu, odvojio bi nešto za sebe i ribarku, a ostalo vraćalo u more. Posle bi sušio i krpio mreže, dok je ribarka radila po kući i u bašti koju su imali. Tako su ribar i ribarka živeli godinama, pa iako nisu mogli da se izvuku iz siromaštva, nisu jadikovali niti su se kome žalili. Bilo im je lepo tu na morskoj obali, u trošnoj, ali urednoj kućici. Jednog proleća, međutim, more kao da je prestalo da bude izdašno prema ribaru. Danima je bacao mrežu i izvlačio je bezmalo praznu, nikako da ulovi ni ovu veću ribu za ručak, a nekmali za prodaju. A kad ribar nema ribe da proda, onda nema ni novce da kupi brašno i so, pa nema ni hleba. Ribar i ribarka počeše, boga mi, da gladuju. Sad više ribar nije sitnu ribu vraćao u more, nosio je kući sve što ulovi. Jednog jutra u mreži se zakoprca jedna jedina riba, lepa i sva kao prosebrena, ali majušna. Ribar pomisli, kolika god da si, moramo te pojesti, druge nemamo. Ali na njegovo silno zaprepašćenje ribica progovori ljudskim glasom. Ribaru, dragi, vrati me natrag u more moje majici sireni, morskoj vili čarobnici. Učiniš li to, ispunit ću ti svaku želju čim je izgovoriš. Riba reče, godinama bacam mreže, lovim na struk i vršu, a nikad do sad nisam našao na takvu neobičnu ribu. Zato hajde, plivaj dalje. Ja ću ponovo baciti mrežu, valjda će se naći nešto za ručak. Hvala ti ribaru, reče ribica i nestade u morskom plavetnilu. Ribar hitnu mrežu, a ona oteže tek što potonu, pa je odmah morao da izvlači. Bila je puna puncata krupnih riba. Ovo je delo srebrne ribice, pomisli ribar, pa sav srećan odvesla do obale, hitajući da obraduje ribarku. I dok je ona pržila ribu, on ispriča šta mu se na moru dogodilo. A kad su se dobro najeli, prvi put posle mnogo dana ribarka reče, baš si ti jedan glupan. Zašto, začudi se ribar? Zato što od srebrne ribice nisi zatražio novo vedro, a dobro znaš da im je staro već propalo, nemam u čemu da perem. Ostavi se vedra, ženo, reče ribar, nabavit ćemo ga, ima vremena. Nema, ciknu žena, idi smesti i traži. Ja se mučim po ceo bogovetni dan sa bušnim vedrom, a tebe baš briga. Šta će kuće, ribar ode do obale i povika. Ribice, srebrna ribice. Ribica pomoli glavu iz mora i upita ga šta želi. Meni ne treba ništa, izvinjava se ribar, ali moja žena traži novo vedro. Već ga ima, reče ribica i otpliva u morske dubine. Ribar se vrati kući i upita ženu. Jesi li zadovoljna? Naravno da nisam, odbrusi ona. Pa zar nemaš novo vedro? Imam, ali pogledaj kolišno je. Osim toga, samo smetenja kao ti ne bi iskoristio ovakvu priliku. Hajde odmah do ribice i zatraži novu kuću. Ova tek što nam se nije srušila na glavu. Ali ženo, sami ćemo se graditi novu kuću, reče ribar. Nek podrži ribar dobar ulov kao jutros, eto nam je već do godine. Nećeš ti ni za 100 godina podići novu kuću, dregnu ribarka. Hajde požuri do ribice, požuri. Ribar nevoljno od na obalu pozva srebrnu ribicu i reče šta želi njegova žena. Pođi s mirom, reče ribica, i samo gledaj, sve je već na svom mestu. Izbilja, ribar zateče ribarku pred lepom novom kućom, nevelikom, ali ljupkom, vrlo sličnom onoj koju je godinama maštao da sagradi. Jesi li zadovoljna, upita? Jesam, odgovori ona. Vidiš kako je bilo jednostavno. Pa jeste, priznade ribar. Kad se prilika pruži, treba iskoristiti, pouči ga ribarka. Tako je proteklo neko vreme, živeli su kao i ranije. Ribar je odlazio na more, ribarka radila svoj posao, ali im je bilo udobnije i prijatnije u novoj kući. Zaokupljen ribolovom, ribar više nije ni mislio na srebrnu ribicu,
niti zapažao novu kuću, ali sa ribarkom nije bilo tako. U njoj se nešto promenilo, nije ostala ista kao pre. Po ceo dan je nešto razmišljala, računala i preturala po glavi, a onda, jedne večeri, baš kad se ribar spremao na počinak posle napornog radnog dana, reče: "Znaš li ti da je na svetu vrlo malo budalastih kao što smo mi?" "Pusti me da spavam," zevnu ribar, kome u tom trenutku beše samo stalo do sna. "Neću da te pustim," povika žena, pa ribar skoči rasanjen. "Šta ti je?" čudio se. "Odmah sad idi i zahtevaj od ribice da na ovom mestu podigne dvorac sa poslugom i svim udobnostima koji idu uz dvorac." "Ostavi se, ženo, ćorava posla," ljutnu se ribar. "Niti imam obraza da to tražim od ribice, niti nama treba dvorac." "Treba meni. Ako ne treba tebi, treba meni," vikala je ribarka i dalje. "I ne zaboravi da si joj ti spasao život. Mora ti biti zahvalna dokle god mrda repom. Sve razumeš li, sve ti mora učiniti. Hajde, idi, idi, idi." Jadan ribar nije uspeo da se odbrani od ženinog navaljivanja, pa najzad ode na obalu, pozva ribicu i postiđeno reče: "Draga srebrna ribice, izvini, ali ja ti moram saopštiti želju svoje žene, pa reče o čemu se radi." "Idi spokojno kući, sve je već na svom mestu," odgovori ribica i otpliva. Zaista, tamo se donedavno nalazila ribarska kućica, ribar zateče velelepni dvorac po kome su trčkarali dvorani, muvali se lakeji i hitale mnogobrojne sluge i sluškinje. Usred tog mnoštva, razgovorna i gorda, ribarka se kretala u blistavoj haljini, skupljoj nego čitava ona prethodna kućica. Tako potraja nekoliko dana, a onda gospodarica dvorca pozva svog muža ribara. "Zahtevaj od srebrne ribice," reče glasom koji nije trpeo pogovora, "da postanem carica. Ovaj dvorac je pretesan, hoću tri put veći, hoću nepregledna polja i šume oko njega, 1000 slugu, sve što pripada pravoj carici." "Ali ženo," zauste ribar, no ona mu ne dade ni da progovori, silom ga natara da ide. Stigavši na obalu, ribar zapazi da se more uskomešalo, da talasi udaraju stene i valjaju se preko žala. Kad pozva ribicu, ona se pojavi na talasu i upita ga šta želi. "Sad hoće da bude carica, ribice draga," jadao se ribar, "novac i moć zavrteli su i glavu." "Neka joj bude," izgovori srebrna ribica i nestade u talasima. Sada je negdašnja ribarska kućica postala ogroman mermerni dvorac sa stubovima i ukrosima po zidovima i tavanicama sa 100 soba i 1000 dvorana, stražara, slugu. Ribarka carica sedela je s krunom na glavi na prestolu i izdavala zapovesti kao prava vladarka. Stalno je nešto zanovetala, ništa joj nije bilo dovoljno dobro, niko joj nije bio dovoljno prilježan i vredan. A ribar nije znao kuće sa sobom, sve to njemu smetalo, bilo mu je tuđe i neprijatno. Posle izvesnog vremena ribarka carica naredi slugama da pozovu ribara, a kad ovaj pristupi prestolu reče: "Pogledaj kako je oblačno, već danima se komešaju oblaci, a ja hoću da sija sunce. Naredi srebrnoj ribici da postanem carica neba i zemlje, da se oblaci i sunce upravljaju prema mojim zapovestima. Idi s mesta, ne oklevaj, inače ću narediti dželatu da ti otkine glavu." Ribar se bez reči okrete i ode do mora, koje beše ustalasano kao nikad pre toga. Oluja je besnela, a džinovski talasi su sivim grivama od morske pene valjali se u stravično hučanje. Grmelo je, munje su parale nebo. Srebrna ribica se pojavi na vrhu najvećeg talasa u sjaju munje. "Ribice," zavapi ribar, "moja žena je izgubila razum od vlasti i oholosti. Ne sam ni da izgovorim šta sad straži." "Već znam," reče ribica smrknuto, "što traži, to će i naći." Pa iščeze u huku talasa i u olujnoj grmljavini. Ribar se okrete i pođe kući, a tamo je umjesto sve one raskoši iz carskog sjaja stajala nekadašna trošna kućica pred kojom je ribarka sedela i ćuteći krpila ribarevu odeću. Srebrna ribica se više nije pojavila, a redni ribar je kasnije ipak podigao novu kućicu
sasvim sličnu onoj koju mu je ona nekad dočarala.